Dobro. Kako? Evo ovako. Uzmeš olovku i iz nje isteku najlepša srca svih nas i poteku niz reku. Lepše će nam biti svima ljubav, sloga i milina. Kako se crta sreća i koje je boje? Plave ili ljubičaste? Plave jer je svod plav i plavo je kad se raste. Sreća je kad se vole ptice ljubičice. Sreća je plava i lepa i milo je ti lice. Sreća je možda plava, sreća je možda zelena, sreća je uvek velika i kada je malena. Sreća je oblak na noćnom vetru što jezdi, 100 zvezda može da skine i kao fenjir sa njimi da svetli gde god mine. Mi smo mali, ali znamo kako da uzmemo, kako da damo. Kada se kaže molim, kada hvala, mi znamo kako se voli, a najviše kako se sanja. Neću svet crno.